Dobar dan i dobrodošli. Pretpostavljate po ovim modlicama šta danas pravimo. Jesen nam odmiče, bliže se slave, bliži se blagdani i praznici. Vreme je da krenemo sa onim što je neizostavni deo svih tih trpeza, a to su sitni kolači. A šta je lepše i tradicionalnije od šapica? To je onako baš ono naše, svi prave. Kad uđete, zamiriše vanila u kući, vanil šećer, orasi, puter, mast, znate da se prave šapice. Ovaj kolač se već od uvek pravi u našoj kući. Imamo modle i starije i novije. Ja moram priznati da su meni ove starije onako draže, jer su malo kvalitetniji materijal bio i puniji nego sada, ali dobro, malo smo ih i zamenili da imamo i novijih i starijih. Ovaj recept je mamin, mora da je sa mašću, jer mast daje onu prhkost i ono da vam onako se raspadne na nepcu kolač kad ga zagrizete. Za one koji ne jedu mast, normalno da uvek može i puter umesto masti. I mi ćemo krenuti tako što ćemo umutiti mast i šećer u mikseru. Ovaj put ćemo sve napraviti u mikseru, mada se mama bunila. Ona pravi bez miksera. Ali, pošto je ovo jako, jako, jako slično sa zapadnjačkim, da ne kažem američkim receptom za kolač koji oni zovu grudve snega i koji je potpuno identičan po sastavu i po svemu sa našim šapicama. Jedino što oni nemaju modlice, nego prave kuglice. I onda te kuglice uvaljaju u prah šećer i zato ih i zovu grudve snega. Onda ćemo mi kao oni napraviti sve to u mikseru, pa će to mikser lepo da umuti mast i šećer. I onda ćemo dodati brašno jaja i mlevene, na krupno mlevene orahe. I to nam je to. Dok mikser muti, mama i ja ćemo mazati modlice mašću. Nismo uspele da se dogovorimo da li treba bez masti ili sa masti ili sa masti i brašnom. Neko tvrdi da su kolači dovoljno sami po sebi, imaju sebi masnoće, da može i da se ne mažu modlice. Mama maže samo sa mašću. Ne može. Ne može, jel da? Ne može. E, dobro. Onda ćemo ih mazati mašću, ali ih nećemo posipati brašnom. E, da krenemo. Mikser uključujemo, a mi modle. Mast nam se umutila. Mi smo ove pliće, odvojili smo modlice na dve tepsije, na jednu ove pliće koje će malo kraće da se peku i na jednu ove dublje koje će malo duže da se peku. Ja ću sad dodati ovde jaja. Pomešat ću prašak za pecivo u brašno. I dodati standardno prvo orahe da se malo umute i onda i brašno. Kao i uvek kod ovih kolača koji treba da budu prhki i da se onako rasprsnu i sve, treba jako kratko mutiti masnoću, bilo koja da je masnoća u pitanju, i brašno. Ćemo dodati brašno i samo toliko mikser da pokupi to brašno i to je gotovo i onda prelazimo na punjenje modlica. Ćemo primeniti.
ovo da ne leti brašno na sve strane. U maminom uvaru. Da, u maminoj svesci. Staroj, odrpanoj, opucanoj. Opucanoj. Nije opucana, samo je stara sveska. Ima dva recepta. Jedan s početka, jedan s kraja sveski. Ovaj s početka je na šolje. I dole u napomeni je njenom rukom napisano 1 do 2 kašike meda. A u ovom novijem nema meda. Ja napisala. Ti napisala. Znači ti to ne deluje kao... Moram tako, ja da probim. Tako da ću ja u ovu da dodam 1 kašiku meda. Ja sam pisala, pošto sam sve te recepte ovako ja prepisivala iz onih tvojih najstarijih svesaka. Ali ne bi ja to napisala. Da ja mislim, pa da. Ja to pisala kad sam išla u gimnaziju, možu misliti. Kreni. Da ja punim? Da. Bože, pomozi. Napeto. Meni osta... Samo tako, ja? Da. Evo, ako ti je na... I ne treba da je prepuno. Da se će ona narastiti. Ne, treba da je prepuno, ali će narasti. Malo. Kad se bude ovaj peklo. Sve zavisi koliko smetla praška za peći. Pola. Pa pola, koliko je pisalo. Jesi ti uključila režim? E, nisam. E, uključi. Evo sad. Šta? Ajde. Na 180 pila bez ventilatora. Jesi probala? Da, je slatko. I? Jeste. Baka najviše voli da jede cookie dough. Ja, pa ja znam da koga sam ja. Ne, ja moram da probam testo. Oh, ti ja. Ja isto tako moram da probam, samo malo više puta. Ali ja sam detaljnija, znam. Evo ćeš. Ej, Tijana. A prvu pohovanu šnicu, šta misliš, ko? Ja. Šta god da radi. Ko da proveriš? Pa mora. Kontrola kvaliteta. Prvu pojedem ja uz put, onako, bez hleba. I onda ustanovim da je dobra. Dobri, kao sad dobro, profesionalca. Ja, eto. Ja se dobra provera kvaliteta. Da. Šta znam, možda nisu lepe, pa da ne pečem dalje. Tako je. Jeste. Možda. I sve to zbog svojih gosti. Ja to sve zbog gosti. Sad bukvalno samo uzimate parče testa i stavite ga u modlicu i napunite modlicu. Ako modla malo jače napunjena, pošto smo stavili i praška za pecivo, to će malo narasti, pa ćete imati s ove strane malo ispupčeno. Ja ću ove kao jelkice, i to su na sad nove modle, i ove ovako duguljaste, i ove, da napunim s medom, pa ćemo da vidimo. A mama će ove pliće da puni s ovim običnim. Zgodno je da imate modlica ovih, bar za 2 tepsije, jer onda ovako napunite... Te, 2 tepsije, jedna se peče, drugu pravite. Sad mama i ja ćemo malo požuriti, pa ćemo obe napraviti. Čak je zgodno imati i 3. tepsiju, jer onda ova se peče, ova se hladi, ova se peče, 3. punite. Bitna stvar kod šapica je da ih otprilike minut pečete kraće nego što mislite da treba. I onda... ih ostavite da se prohlade na tepsiji, tako da oni od toplote tepsije do toplote kalupa u kojima su, će se još malo dopeći i nemojte ih vaditi jako vruće. Treba da su topli, ali ne vreli, jer ako ih vrele vadite, pucaće. A onda ide stari mamin dobri recept za te raspukle divota. Što se više raspukne, više ćete imati, kao se ono zove? Kuglica. Kuglica. Ako metete pekmez od kajsija, još malo šećera, pravite kuglice, pone papire. Divota. I može, imate 2 vrste kolača. Jeste. Može da se umoče u prah šećer ili čak ako ih prelijete
rastopljenom čokoladom, ako vam je ostalo glazure od nekih drugih sitnih kolača, dobit ćete i minjone, tako da, o istom trošku imate jedne kolače više. Još fino kad pokvariš. Tako su kek popsi nastali, to... sad se kek popsi prodaju skupo. Ja, a isto su napad, zastali od torti koje tako... A kako se zove ona mađarsko, ono? Šomloj. Da. Jao, da. I on je isto tako. Od sve pokvareni i, po, i o krajici i ti, Bože, znaj, pomeću tamo. Ali ovo je... Da. Da. Ovo je, ovo ti staviš, iako, pošto se za sva ta slavlja uvijek pravi veći broj sitnih kolača, ako pukne i koja vanilica ili malo jače prepeče ili nešto, i nju udrobiš ih, znači sva ta prhka testa koja su na bazi, puter, šećer, brašno, sve to može da se zdrobi, ja to je Kanjiži, keks. Ja u Kanjiži u banji i ona devojka koja mi tamo spela kadu, ja vi ste jeli šolmoj. Šomloj. Valjuške, aljuške. Galuške. Galuške. Jao, mišle naš četir. I kad sam ja to videla, šta misliš, šta sam radila? Tražila poklon na šniclu. Ne, pitala sam ovu do mene, Milenu, hoćeš to da pojedeš? Je li bato, imaš ti će vapa? Kaže, ima, pa donesi meso. Pa, šla sam meso, ali sam pogodila sentiment. Da. Ja, on se okrene, dečko, da ono to četiri, one ovako verge. Ovako verge, ja ne znam kako to možeš pojesti, nije mi jasno. Milena je s mama, ba da vidite pojeli. Ju, reko, napako. Ju, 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 imaš ti, reko, bato, će vapa. Kaže, ima, donesi. Oni nek jedu te goluške, valuške, kako zove. Šomloj. A svi kažu da je jako lepo. Jeste, pa šomloj je jedna stvar je kako je nastao, a druga stvar je kako ga sad prave. Sad ga prave namenski, kao kolač i punje čokolade i tako. I vanila biskvita unutra, tako da je lepo. Ja to bilo u Bonji tamo negde 10. Pa sve jedno, to je sve sad novo. Šumlo i nastalo u prošlom, pretprošlom veku. Tako da... Samo je to jedna čaša prepuna. Ovako. Mnogo jako. Pa onda još isti. A kažete meni, kad ste vi pravili ove šapice? Ovo? Da. Od kako ja znam tako. A znamo za koje prigode? E pa za Đurđev. Znači za slavu? Za krsnu, pa za Svetog Nikolu letnjeg. Aha, pa dobro, ali jeste pravili za Novu godinu? Pa i za Novu godinu, onda je bilo već oraha i za Novu godinu, za Božić nismo, da. Da, pa dobro, za Božić. Mi za Božić nismo, moja majka i mama nisu pravili nikakve kolače za Božić. Sem česnice. Da. Za Nove godine se pravilo. A za Novu godinu, da. Oraha i svega. Osnova svega, svi ovih kolača su orasi pored puter, šećer, mast, šećer. Su orasi, a orasi su od svih tih, od svog tog koštunjavog voća, nacova ili kako god ga zvali, orašastih plodova, oni su najzdraviji, najkompleksniji, najviše, mnogo su bolji što se zdravlja, zdravstvenog aspekta tiče i od lešnika, i od badema, i od svih drugih. Šta je, orasi? Orasi. Orasi su imaju najviše antioksidanata u sebi i najviše. Mi za Đurđevdan, baba ima divan puter. Sveže, sve i onda. To baba pravila svoj puter, pa ima divan puter domaći. Domaći puter, pa smo onda pravile, da, oraha. Pa bilo i oraha i jaja i putera i masti i brašna i svega i svačega i praviš da hoće. Ova moja dva srca, ja ne znam kako, traju. Traju od uvek. Sad ćemo mi njih ispeći. Traju, traju, pa tu možeš me čvećati. To ti je puno, da. Može, ali mi se Rena nije ugrela. Trebali smo Rena. Imaćemo još? A njih uvek bude dosta. Dva hipotepsije, dve hipotepsije. Dve velike, jedna mala. To je jako dobro, jer napravite pa imate, a nikad ne stoje. Njih svi vole. Što više godina, kako godine idu, tako su vam ovi kolači domaći, stari, sve draži.
kao deca svi nešto više vole one kremaste, ovakve, onakve. A onda, kako idu godine, tako se sve više vraćate ovim baznim ukusima i osnovnim ukusima detinjstva i mirisima doma i kuće, tako da ovaj, postanu. A s druge strane, ako ih stavite negde na sred stola ili, pošto su oni što duže stoje, oni su svi sve lepši. Zato su i bili omiljeni za velika slavlja, jer možete da ih napravite puno unapred, danima unapred. I ovaj, u onim metalnim kutijama ili samo ovako na stolu nečim pokriveni, oni mogu baš da stoje. I onda, ako stavite činiju sa kolačima negde usput gde svi prolaze ili na sred stola, svako ono kako prođe uzme je, ajde jednu, jel' tako? Da. A šta misliš, ko je mazo tepsi? Detka. Tetka seda na bicikli idu u selo da kupi jednu vaniliju, sam da ne mađe tepsije. Oma pita, treba nešto jačić u dućan? Samo da ne mađe, da se snaje za vitlava. Sve ko, ti moraš mađe tepsije. Već je selo na bicikli otišao. Ugrela se rerna, napunili smo modlice, sad ćemo ih staviti 15 minuta da se peku, jedne pa druge, i onda malo da se prohlade i onda se nastavljamo dalje. Ispekle su nam se šapice. Evo i... Ove što smo stavili med u njih su malo tamnije od meda, a ove su ove bez meda pa su malo svetlije. Imamo i jednih i drugih. Sada ćemo ih ostaviti na plehu da se hlade. Onaj prvi pleh smo već izvadili i on se prohladio, pa ćemo njega da vadimo iz šapice, iz modlica i da ih ređemo, da se još dodatno ohlade. A kako ćeš sad ovo zamijeniti? Sad ću zameniti, samo treba nam prah šećer pomešan sa vanilom. Pa ću ja prvo da dodam vanilu u prah šećer i da sve to zajedno prosejem kroz cetku. Zato što znate da prah šećer uglavnom uvek ima mrvica i grudvica, ne mrvica, nego grudvica. Ne smeta, to će ovako da ide u puno, puno šećer. Pa da se mi oparamo ovih grudvica iz prah šećera. Sad je lep, prosejan. Tebi ću dati ove s medom da vadiš. Nisu ni ovi hladni, ovi su sada topli toliko da može da se drže modlice u prstima, a da su oni još uvijek dovoljno topli da mogu da se lepo mogu umočiti u šećer i da zadrže prah šećer na sebi, da nije samo ono da spadne prah šećer sa njih, a već su se dovoljno prohladili da možete lepo da radite sa njima. Ja sam ovu posudu od miksera, nisam ja oprala umeđu vremena, usipala deterđent i toplu vodu i u njih ću odmah da stavljam modlice, tako da se namaču i da ih kasnije lakše opere. Što su lepi. Šapice možete ovako umakati u prah šećer zamirisan vanilom ili možete ih poređati na tepsiju i samo posuti prah šećerom, onda potrošite malo manje šećera i manje su slatke nego kad ih ovako skroz uvaljate u šećer, pokupe manje šećera. Tako mama voli, jel' tako? Ja tako radim. Tako ti radiš? Ne morate vi sve raditi kak ja radim. Ja sam možda grešila 100%. A ne moraš, nije to greška, nego to je kako voliš. Ti nisi neki ljubitelj slatkog, pa onda malo manje slatiš. Ali, znaš šta, moje deca jesu. Moj muž je bio, bio bi masnu tepsiju. Slatkar, tata je voleo slatko sve. I to jako slatko, slatko, da. Slatko. Neko je u komentaru i napisao da jede lekvar taške isto ko tata, još dodatno šećera, još dodatno... Ne, u komentaru je neko napisao. Aha, ja jedem ko tata definitivno, ali... Ti jedeš, da. Ti možeš. No. E, htela sam samo još jednu stvar da kažem. Ono što... Kad jedem mleko, onda 3-4 kašike... Šećera. Šećera u mleko, da.
To je bilo, a neka šećera nije imao za mene. Eto. Nije imao, misliš, nije imao poviše šećer u krvi, da. He, Dijana, evo jedna. Evo jedna za ove. Evo još jedna kanda. Evo pacijenata da imamo i mi za ovaj bombice. Zaman ćemo pokazati i njih kako se pravi. Sve ima. E, divno. To je... To deca se otimaju. Jeste. Da. To najviše volimo na slavljima. Ja sam htela samo... Neuspeli. Samo da kažem da ukoliko imate problem sa ovim modlicama, ne možete da ih nađete iz nekog razloga, negde u inostranstvu gde to baš i nije dostupno, možete praviti kuglice ili koristiti ove kalupe za korpice ili one gotove, one velike kalupe za korpice, pa u njih peći. Evo tebi, mama, ova činija što je ostalo malo prah šećera u njoj, pa dodaj te što treba da se... Ove neuspele. Nisu oni neuspeli, nego nisu se lepo izvadili, pošto imaju meda, pa su je malo teže vade, jer se med malo zalepio, a mama neće da vadi nožem, s nožem, oni kad se malo krenu. Sine, imaš ti, sine, dobar pekmez od Kajsija? Ja imam sve pekmeze ovog sveta. E, pa mogli bi Kajsije ili šta bi mogli koji? Kajsije. Kajsije su najlepše uvek. Evo te. Opet meni. Jeste. Biće deca, oni vaši kolača. E, koliko hoćete. Samo da se još malo ohladi. Evo ga, ovo je uspeo. Samo pazi kad ga budeš. Samo na pola puta. Samo ti pazi kad ga budeš radila. Da ja budem kriva, jel da? Jako pazim. E, ajde ti sad, dok ja ove još se igram sa ovim ostali, ti ove slaži u apsec. Apsolutno mi nije, nisu mi ovi kolači ako ne stoje u ovom maminom apsecu. To mi je onako, a ove što su ti višak stavi ovde u činiju. Dobro, važi, može. Može, samo ti stavi. Ti biraj kako hoćeš, koje hoćeš. Čovek ni ne zna kakav je stručnjak dok deca ne počnu da ga hvale. Eto, vidiš? Da, da. Ja sam ispala neki majstor koji zna da ređe kolače. Pa to se uvek, to je ovako uvek tvoj Tijanin, ja sam to bezbroj puta rekla, to je tvoj Tijanin posao. Sad Tijana, drži kameru pa ne može da ti pomaže. Da, Tijana s bakom to ređa. To je vaš posao, ređanje i slaganje na tacne. E, ja ću da promenim tepsiju, da uzmem drugu. Sad malo ovi. Da. Ovi plitki. Sad ću ja čekati. E, ja ovi najviše volim ove. Te mi su naj. Te su ti onako svečane, a? Da, ja sam te uvijek tako onako isticala, znaš. I sad ću. Ja mislim da su ta najlepša modla po meni. Jel da? A ja sam najviše volela, i u stvari ne volela, nego volim i još uvek najviše volim ove mašnice i ove polumesece. Kako si rekao šta je? A, bananice. Čokoladne bananice. Ja čekam mašnice. Stigli smo pred kraj. Pre probanja, pošto su nam se izlomili neki dok smo ih vadili iz onih, posebno iz onih plitkih modlica, sad će mama da napravi njene čuvene bombice. Šta im radiš? Ovako izmijem i metem u pekmeza i onda, i to je sve. Slijepim. Hoćeš kašikom? Neću, rukama moram. Dovoljno. I ti napraviš ono, znaš one... Korpice. Onemo modlice i ređemo na tacu i to je naj. Ako ti nije dosta pekmeza, da dodam... Treba mi, sine, još pekmeza, da. Čekaj, da vidim. Čekaj. Ja, malo, ne mnogo. Ja sad potrošim jedan pekmez od Kajsija, pa drugo mermeladu od Kajsija. Dosta, ne treba. Pa redom. Evo, ovo su posebni kolači.
koje jedu samo deca. Niković. Ja, nije to što jedu samo deca, svi se otimamo od njih. Ja. Ja ću da spremim korpice. Jedne ćemo da uvaljamo u prah šećer. Da? Jedne ćemo da uvaljamo u ovu lomljenu čokoladu što je meni ostala juče kad sam pravila neke druge kolače. Da? A jedne ćemo preliti sa čokoladom. Onda šta sad da ja metim? Pa ništa, pravit ćemo bombice, pa... Ja pravim jednu bombicu i ja mećem u čokoladu. U šećer. Ja ću u čokoladu. Ajde. Kako sam ga sama ispravila. Evo ovako. Evo ovde su nam ovi spremni korpice. Može i u keks. Da se, ali greota, mogli smo ostaviti jednu izlomljenu pa u te keksiće uvaljati, u tu smesu uvaljati baš. Koju si? Pa, u samu sebe, da. Uh-huh. Evo ovako. A ove ostale ćemo, još ćemo napraviti tri u čokoladu. Tri od jednih, tri od drugih, tri od trećih. Aj bolje. Tamo će tako biti. E, a ove ćeš mi ovde, pa ću ih u čokoladu. Pošto ja tako kad mi ostane malo glazure od čokolade, ja to nikad ne bacim. Ovo je malo mali. Prijatelja malo manje. Nemoj. Ove, nego čuvam. Pa na kraju pojedemo na kašiku. A sad ćemo je ovako topiti u čokoladu. Pa odmah u korpicu. Nek curi u korpicu. Te neće dovaljati. Ja mislim isto. Ja. Opet ja perem ruke. E, dobro. E, tako smo mi završili i ove. E, sada da probamo naše kolače koji su sada sveži i svakim danom će biti sve lepši i lepši. Mami napsa će da stoji tu da krasi sto, a vi se poslužite od ovih. Ti ćeš tvoje, Madlene. A evo, ja treba da smo jedan s medom, jedan bez. E, može. I da li znaš? Taj je s medom. A ovo je bez? Da. A ovaj? Taj je bez. Koji s medom? Evo, ovi, taj. I meni je ova jelkica je s medom. Jelkice su s medom. E. A što se nam ovo lijepo napravilo? Da... A ovi, pošto kolači uvek lijepo idu, mada ovi su puni oraha, tako da bi lijepo išli uz crno vino, ali uglavnom idu uz kafu, uz čaj i tople napitke. A mi smo sada... pripremili onako jesenji jedan topao napitak. Baki se jako dopada kako izgleda. Ja. Jeste jako lep. A da ima ovaj s medom? Kakav ima presek? Uf, uf, uf. Lep, lep. Šta kažeš? Ja mislim da je jako lep. A pripremila sam vam topao sok od jabuke sa cimetom, kardamomom, korom naranđe, tako tim karanfilićem, tako tim jesenjim notama, da nam lepo ide uz kolačiće i da imamo nešto, da nisu samo kolači. Ja. A to ide prvo pa onda da se jede? Ne, može i prvo i kolač, ali ja sam malo dok sam postavljala probavala. Jo, djete, što je ovo dobro. Ti se dopada? Ja, što je ovo lepo. Joj, kakvi kolači. Ja, što je malo suza moj ukus, ali su lepši nego inače što sam ih isprobavala. Sine, sutra, prek sutra. Danas ne mogu biti tako lepi kao sutra. Meni su danas, meni su sad lepši čak nego ranije kad sam ih jela, a nije pripravila. Ali ja stvarno nisam baš dobar. Ja ove ovako ne volim. Meni su ovi... Sam čovjek za to. Ja sad... Dok ste vi pričali, ja sam probala jedan i drugi. Moram priznati, ovi sa medom su savršenstvo. Lepi su jedni i drugi, normalno, ali ovo, med uvek da tu jednu tako crtu notu finoće kolača. Su čak lepši bez meda. Tebi su lepši bez meda, nisu s medom. Jer mi je orašastije i onda mi to izvlači. Uh-huh. Mene je ovo jako poznato. Uh-huh. Ovo predivno. Ovo je... Ne vem za dušu. Kad probam ovakve kolače, uvek mi je žao što nisam išla u one
vrhunske klasične škole kulinarske, gde ima predmet, i to godinama predmet, koji se bavi samo opisivanjem hrane. Uvijek mi fali reči, uvijek mi fali kako to da opišem. Ja kao, lepo je, divno je, stalno koristimo isto. Ovo je onako, trebalo bi neki od tih tako profesionalnih opisa da opiše ovaj homi ukus, koji je onako ukus porodice, kuće, jeseni, druženja, svega. Znaš kod čega ovo? Čega? Svečara Božića. Tako neki veliki svetaca. Miriši mi na Tamjan. Mm-hmm. To je, mislim da bi mogla ovo za Instagram da snimimo. Mislim ovo da je stvarno jako, jako lepo. Ovo miriši na Tamjan. Ne znam kako ti miriši na Tamjan. Tamjana nema. Valjda podsjeća, zato što je tako. Tako. Da. Guano vino, samo nije vino, nego jabuka. Ovo je pravo. Učinu probamo ove bakine. To ćete tako mi je da se... Da vam se dopada, to će ti se sigurno dosvidjeti. Ovo su jako suozvane, ja nisam baš onaj dobar čovjek. Čak sam mislila da ne budem u ovoj današnji probi, ovaj, ne bude i glas mladih. To da će jeste, ovo su definitivno kolači koji s godinama nekako ih sve više i više volite i sve više i više cenite. Malo ovo može. Topi. Nema šta što malo pekmeza od kajsija ne popravi. Dobar. Malo okiseli, jel da? Sad još ovo još i malo... Malo mekanije. Meni u stvari, ja ne volim te suve. Sad još malo ovog čokolade. Odlično. Ajde sad probam i ovaj sahir. Što znači ovo... Sve sam probao. Pokvarite polovinu, pa napravite bobicu. Možeš mi napraviti ovo da ponesem tetka Marija. Oću. U manastir. Oću, oću. Savršen. Sve tri su odlične, ovo sa, sahirovim garašom je odlično. E, super. Eto. Koja je najlepše? Ova sa topljenom čokoladom od gore. Pa da, na vodi čokoladu. Ali ovako lepo izgleda, priznaćeš, onako kao... Lepo izgleda, lepo kad se zagrize mi sada, kad bi se još uhladilo, bi bilo još bolje. A da, definitivno, odlično. Ako vam ostane ovih, ako se baš ne jedu, eto, imate rešenje. A da, i to je. Ako malo duže stoji, uvijek se valja nešto napraviti. Pošto je jesen i nekako su svaki dan je već malo predpraznični dan, mi ćemo nastaviti u ovim slatkim tonovima sitnih kolača i dalje. Pozdravljamo vas. Budite srećni. Ili imate još nešto da dodate? Češ na moj praviti ovako nešto lepo da pijem? Hoću. Pravit ću vam i da pijete. Posebno uz suve kolače, ono za umakanje, onako. Vidiš, možda može ovako. Može, ja bi sam tako i ja. Lepo ja. Probaj. Probaj pojeti. Tako i djede ja, ne mogu. Nego da ovako ja to tebi nazdravim i život i meni bila i zdrava. Hvala, hvala. I dugo večer. Jeste. Na mamu. Tako to deda je, punu šolju čaja, dobro oslađenog, i onda udrobi sve te suve kolače i na kašiku. Pametam. Tako je odlično, sa umočenog čaja, da. Ja? Eto. Pozdravljamo vas do sledećeg druženja iz naše kuhinje. Budite radosni, budite srećni, mesite, pecite, javljajte se sa različitim mišljenjima. Pozdrav. Puno pozdrava za moju, kad ga ono napiše, bakana. Vesnu. Vesnice.